Jedan sa kraju utakmice 20. kola prve ženske odbojkaške lige Srbije, Smederevo, Beograd 2-3. 2-1 su vodile gošće, onda Smederevke izjednačile i na kraju u taj breku nakon vojstva od 10-5. Prednost gošći 14-10, pa izjednačenje 14-14 i onda pobeda gostujuće ekipe uz problematičan poslednji poen, ali problematičan je bio poslednji set koji je pokazao ono što smo već govorili nekoliko navrata, a to je da vi sjajno igrate za druge od 10-5. Milane, stiglo se do 14-10, nedopustivo na ovom nivou. Pa jasno, pravo ste, ima taj, dobro, ovaj kraj seta ostavio taj gorov kukus, to je zbog nepravde, ali ne bi ni došlo do te nepravde da smo mi održali prednost negde na polovini seta. To isto je prepisano utakmica, ako smo izgubili od Srbijanke u Valjevu, isto tako, podjednom krene neka ta nemoć i nesigurnost, ti naši nosioci koji ta treba da odrade situaciju jednu, znači samo da prođu i da nastavimo da igramo dalje, oni tad prestanu da, ne da se trude, nego prestanu veruju u sebe, i mi onda uđemo u problem, taj problem se posle produbi i produži, protivnik nas stigne, onda je protivnik razigran, dobra reakcija je bila na kraju da smo mi opet se vratili i stigli 14-14 i da smo došli u situaciju da nas sudija pokrade, to jeste, nije problem, ali kažem, ne bi ni bilo toga da smo mi nastavili konkretno ta jedna situacija, sad ista ta rotacija gde smo mi zakočili u Valjevu, evo sad smo isto zakočili, znači to nije do slučaja ovoga, to je znači neki problem u glavama igrača. Ja lično smatram da sudije ne moraju da pomažu beogradskim klubovima i vojvođanskim, ima ih sasvim dovoljno u saveznom rangu. Mislim da ovde u centralnoj Srbiji treba održavati centre u zemlji dvostrukog svetskog prvaka u odbojci, u ženskoj odbojci, ali neka o tome razmišlja Odbojkaški savez Srbije u ostalom. Ono što želim da opet vratimo vodu na onaj mlin koji je najproblematičniji, a to je njihova nesigurnost, tako je bilo i u drugom setu. Ja sam i to pratio od, a vi ste uspjeli da povedete sa 6-2, pa ste onda, gošći su napravili seriju od 19-7, pa ste vi onda napravili seriju 10-0. Nevjerovatni padovi i usponi. Imamo taj problem psihičke prirode, to je sve nešto. Kad su igrači u nekom delu karijere bili na vrhunskom nivou, oni mogu da igraju sa nekim manjim brojem treninga taj kraj karijere. Mi sad imamo situacije gde nam igrači, većina nisu bili uopšte nikad na tom vrhunskom nivou, a pola ekipe nam ne treniraju, možete kaže, polurekreativno. To na kraju u ovakvim situacijama se vidi, jer vi ako nemate neki taj vrhunski talent i kvalitet, vi morate da imate utreniranost. Znači, 1000 puta sam nešto radio na treningu, 1000 prvi put će to samo da se uradi na utakmici. Ako mi imamo tu situaciju da mi te stvari ne radimo 1000 puta na terenu, deši nam se posle ovakve stvari na utakmici. Pričao sam vam, Gora Kukus posle Užica pobedila nas jedna ekipa koja ni po čemu nije bolja od nas. Evo sad nas pobedio Beograd koji opet možete kad gledate sam ni po čemu bolje, ali u trenutku takmičenja oni su bolji. Možda nam sad da bude krivo koliko hoćemo, mi dođemo kući na spavu celu noć, ali oni su ovde sad trenutno bili bolji. Poklonim sudije, ne ovaj zadnji poen. Sudije su mi poklanjale pre toga svašta. Sve problematično. Znači, ovo ne da nije ovo domaćinski teren, ovo je sad ispalo da kogo doći, može da dođe da suči, da sudi i sve da svira za goste. Bez ikakvog pritiska, bez ikakvog neke morale, ona će da dođe sad da mi objašnjava šta je pogrešila. Prošle put je delegat nam objašnjavao da je bio video challenge bi poludao njene odluke, a kamo li ovako, evo sad je došla neka druga istu i to puno kodno. Mi smo bili na poziciji gde se jasno vidi da je bio blokao. Mi ne možemo utičemo na ti njihove. Mislim, nisu to ništa tendencijozno, to je čisto nedostatak kvaliteta sudija. Kad nema taj kvalitet, to obično bude nekom linom manjeg otpora za domaćina. Ovdje je interesanta stvar kad dođe neko u Smederevo, a to je apsolutno protiv domaćina. A što bi mi kukali, imali smo priliku mimo toga, taj problem se ne bi ni desio. A šta da radimo? Ništa, ostaje Gora Kukus ustima tokom čitave sezone. Mnogo pobjeda, mnogo ovakvih propuštenih pobjeda i to mora na kraju sa obio glavu, šta da radimo. Ja vam želim da opravdate, osvetlate obrazi, da nekako do kraja sezone zabeležite makar te utešne pobjede koje se očekuje. Nadamo se i mi. Trudit ćemo se. Devojke su se trudile. Mislim, u ovakvom stanju kad izađu na teren, oni se trude. Problem je što pre izlaska na teren treba nešto da se potvrde na treninzima. Tu smo u tanki i to nam se obio glavu. Hvala, Milane.